po Srbiji katastrofa. Poznata vam je slučaj možda Mališa i Jana, na primjer. Slučaj Mališa i Jane, par koji je ubio trogodišnju Katarinu. Da. Sa tom ženom ste bili u zatvoru? Da, bila sam u sobi. U sobi s njom? Da. Kakvu komunikaciju ste imali s njom, s obzirom da ste znali da je njen emotivni partner silovao njenu trogodišnju ćerku? Kako ste komunicirali s tom ženom? Mnogo teško. S njom, oni su zaštićeni prvo. Mnogo su zaštićeni u zatvoru. Jedino ko hoćeš da svesno da te odvedu u OPN ili tako nešto, nešto da uradiš. Ja sam baš nju pitala, ona kako si mogla, ona tvrdi da to ona nije učinila, rekao kako nije, nađeni su DNK. Ja sam ju čak par puta tražila presudu da pročitam, ako ne lažeš daj mi presudu. Na 40 godina si osuđena. Njoj je otac bivši debelovac, valjda, nemam pojma. I ja je pitam, pa dobro, šta planiraš ti kad izađeš? Kako misliš da živiš? Ona planira da rodi dete, kaže. Ja kažem, ko će tebi da dozvoli da rodiš dete? Ona kaže, ako može da mi zabrani. Da li je ikada pričala o svojoj devojčici koju su ubili maloj? Jeste, imala i sliku njenu i ona tvrdi da to nije ona. Učestvovala da je ona stavila njemu na čuvanje. Koliko god da uhvatiš, tako kad uveče kad legnemo, pa je presečeš, pitaš je tako nešto, ona je negirala. Iako je dete, ona je navodno, baba i dada su videli modrice detetu po telu pre toga. A rekao, pa zar ti nisi čuvala svoje dete, zar ga nisi kupala? To je malo dete. Jednostavno, ona je to zatvorila sebe, taj život, kao da je, eto... Kao da nije ni postojao. Da, ona je napravila priču u svojoj glavi, da je nevina, da ništa to od toga zašto se tereti i na osnovu dokaza DNK, mislim. Da ćeš veći dokaz od DNK.